kako bi bezbednost pešaka podigla za još jedan nivo sa ciljem da pre svega zaštiti najmlađe i one najstarije učesnike u saobraćaju. Opština Paraćin je prošle godine donela odluku da iz budžeta finansira kupovinu specijalizovanog vozila za uklanjanje nepropisno parkiranih automobila sa javnih gradskih površina. Takozvani pauk će kroz nekoliko dana biti angažovan na paraćinskim ulicama. Opština Paraćin godinama je iznajmljivala namensko vozilo za uklanjanje bespravno parkiranih automobila, takozvani pauk, i prošle godine doneli smo odluku da ovo vozilo kupimo, da postane vlasništvo naše opštine i da bude dodeljeno javnom komunalnom preduzeću koji će dalje njime upravljati. Namena ovog vozila jeste sprečavanje nepropisnog i bahatog parkiranja. Svedoci smo da toga ima puno, nažalost, u našem gradu, i to ne samo u centralnim zonama, nego i oko škola, i na taj način se dovode u opasnost životi učesnika u saobraćaju, pre svega pešaka i pre svega najmlađih i najstarijih. Kupovina pauka finansirana je iz programa za bezbednost saobraćaja za 2014. po opštinskoj odluci na predlog Lokalnog saveta za bezbednost saobraćaja. Nakon tromesečne procedure javnih nabavki, konačno je stigao u Paraćin. Opštinske službe u buduće neće tolerisati parkiranje mimo propisa kojim se ugrožava bezbednost dece u blizini škola i starijih sugrađana u blizini zdravstvenih ustanova, kao i na svim ostalim lokacijama u gradu gde to nije dozvoljeno, pri čemu im je za uklanjanje vozila neophodna radnja sa policijom. Zato ćemo narednih dana prvo krenuti jednu akciju obaveštavanja građana da je vozilo stiglo, da više, dakle, neće biti, što se tiče opštinskih službi, tolerancije bespravnog parkiranja. Naravno, bez asistencije policije nije moguće uklanjanje vozila sa saobraćajnih površina, to je dobro poznato. Očekujemo da ćemo u tom pogledu imati dobru saradnju i da ćemo onda za nekoliko dana nakon, kažemo, ovog informisanja da je vozilo u gradu, da je sada u vlasništvu opštine, da više nema govora o nekoliko dana iznajmljivanja, da ćemo krenuti, dakle, u akciju i početi da uklanjamo bespravno parkirane automobile, kako u centralnim gradskim zonama, tako i svuda gde oni blokiraju saobraćaj pešaka, kažem, posebno u zoni škola, tamo gde ometaju najmlađi učesnici u saobraćaju i u okolini zdravstvenih ustanova, tamo gde, dakle, smetaju svim građanima, posebno, dakle, prave problema najstarijim i bolesnim sugrađanima. Povodom nabavke pauka, kojim će se u buduće regulisati nepropisno parkiranje i rešiti muke pešaka da se nesmetano, bez da obilazeći vozila izlaze na kolovoz, kreću površinama predviđenim za njih, predsjednik opštine Paraćin Saša Paunović na kraju je poručio: pauk je u gradu, poštujte zakon i neće biti problema.